Hoćemo li večeras da napravimo jednu dobru žurku mi ovde, a? Da pokažemo mi, novobeograđani, kako se to radi. Obzirom ja da sam već jedno 10 godina deo ove porodice, ove familije novobeogradske, veliko mi je zadovoljstvo i čast večeras pevati pred vama i svirati zajedno sa mojim divnim bendom. Još jednom veliko hvala što ste došli i nadam se da ćete uživati večeras uz našu muziku. Ajmo da se.